Početkom oktobra Job Info Centar organizovaće obuku za 6 polaznika. Obuka za zanimanje barmena trajaće 2 meseca i sastojaće se iz teorijskog i praktičnog dela. Mira Zlatkov iz Job Info Centra kaže da se ove obuke organizuju na inicijativu poslodavaca iz ugostiteljskog sektora. Ovu obuku realizovat ćemo u saradnji sa 3 poslodavca i bit će ovde mesta za 6 polaznika obuka. U svakoj od ovih kompanija bit će upućeno po 2 kandidata. Sam plan i program obuke je već napravljen. Sama obuka kao i do sada sastojeće se iz jednog teorijskog dela i praktičnog dela. Odmah nakon tih nekih usvojenih teorijskih znanja mladi će imati prilike da to primenjuju u praksi i da usavršavaju kroz praktičan rad. Znači oni će se obučavati kroz praksu direktno u ovim kompanijama koje učestvuju u realizaciji samog programa. Sama obuka će trajati 2 meseca i eto, ovo je prilika da možda i pozovemo sada sve one mlade ljude koji su zainteresovani za ovo zanimanje da se prijave, da prođu kroz ovu obuku i nadamo se nakon toga dođu do posla. Job Info Centar organizovao je brojne obuke tokom prethodne 3 godine kroz projekat Znanjem do posla. Nedavno je 13 od 24 polaznika obuka za CNC operatere i zavarivače dobilo posao. Oni su po završenoj obuci dobili sertifikat, a zatim i posao u kompaniji u kojoj su se obučavali. Ono što smo ove godine imali i o čemu smo izveštavali jesu obuke za zavarivače i CNC operatere. 24 polaznika je prošlo kroz ovu obuku, 13 od njih se odmah nakon obuke i zaposlilo. Drugi kandidati su upućeni i kod nekih drugih poslodavaca u ovom sad periodu od nekih 3 ili 4 meseca kako se obuka završila, imamo još nekih novih zapošljavanja, tako da eto sada možemo da kažemo da su obuke zaista uspešno završene. Juče je i 12 polaznika obuke za službenika fizičkog obezbeđenja položilo završni ispit u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Na taj način dobili su licencu i sada imaju organizovanu praktičnu obuku kod poslodavaca. Obuka za službenika u obezbeđenju organizovana je u saradnji sa kompanijom Armada Security. Projekat je finansirala vlada Švajcarske.